Povodom nedavnog zahteva Mama Šapca da se reši situacija sa zagađenjem vazduha, gradonačelnik dr. Aleksandar Pajić primio je predstavnice ove neformalne grupe. Nas tri smo se i mi, a posle nam se pridružilo mnogo građana, okupile bukvalno potpuno spontano u trenutku kad je na ulicama bilo strašno, nije moglo se diše i na Facebooku smo se bukvalno sakupili i rekle šta ćemo da radimo, ajmo da se organizujemo, tako i počelo, organizovale se i krenule sa, znači pridružilo se toliko puno ljudi. A zašto? Zato što ljudi prepoznaju i shvataju koliko je opasno ovo što dišemo. Prosto ja ne vidim da nama treba bolji razlog od onog što mi uveče, znači ne uveče, ujutro i uveče je najgore. Znači moramo da zatvorimo prozore, moramo da bežimo sa ulice, smrdimo na naftu, sumpor, ja ne znam na šta. Znači ja nisam ni stručna, niti znam, niti treba da znam da bi osjetila da to što dišem je otrov, da to nije vazduh. Eto, samo nas je to izvelo i dovelo, ništa više. Mi bismo želeli da se zahvalimo gradonačelniku Šapca što nas je pozvao na ovaj razgovor i ono što nam je najbitnije je da se on slaže sa našim zahtevima koje ste mogli u prethodnom periodu i videti. Dakle, eto, samo se, ovo je bio, da kažem, konstruktivan razgovor u smislu da će se naši zahtevi, da će se obratiti pažnja na naše zahteve. To je ono što nam je najbitnije, da će se reagovati u slučaju da se zagađenje bude ponovo u prekomernim količinama kao što je bilo recimo prethodne nedelje, da će se hitno reagovati i to je ono što nas raduje. I samo eto, ono što smo mi tražile je da nadležni rade svoj posao, dakle da mi ne bismo morali da se uopšte upuštamo u ove probleme. Tokom konstruktivnog razgovora dogovoreni su budući koraci koji će biti preduzeti kako bi se na najadekvatniji način rešio postojeći problem. Dogovorili smo da ja kao gradonačelnik otvorim jedan široki front za borbu za kvalitet vazduha u gradu Šapcu. Ja ću to upravo učiniti u toku ove nedelje, počev od današnjeg dana, znači razgovarati i sa inspekcijama koje su zadužene za kontrolu kvaliteta vazduha u gradu, razgovarati i sa onima koji mere zagađenost u gradu, razgovarati sa privrednicima ovog grada, sa Ministarstvom za zaštitu životne sredine i svim onim udruženjima koja se bave zaštitom životne sredine i pokušat ćemo da napravimo prave korake koje treba da preduzmemo u narednom periodu kako bismo došli do rešenja ovog višedecenijskog problema. Rešenje za višedecenijski problem postoji, ali ne može da se realizuje za dan. Zakon mora da se primenjuje podjednako na sve. Oni koji ga krše moraju biti adekvatno kažnjeni. Zaključak je današnjeg sastanka.